lepu tradiciju da ugostimo PR zdravstvenog centra, gospođu Bebu Kanački, koja je i urednik ovog časopisa, koji je već zavredao pažnju javnosti u gradu. Novi broj je u tvojim rukama, Beba, pa da nešto kažemo o njemu. Upravo tako, u mojim rukama je novi broj informatora zdravstvenog centra Vranje i ono što je karakteristično, nije samo jedan broj, dvobroj u pitanju, broj 5 i 6, meseci februar i mart, i ne slučajno, u pitanju su meseci kada su se obeležavali mnogi od svetskih dana vezani za bolesti maligniteta, i ne samo to, čitav mart mesec je mesec, nacionalni mesec borbe protiv raka, tako da u ovom broju ima mnogo događaja, ima mnogo članaka upravo koje govore o bolesti maligniteta. I pored toga, ja ću podsjetiti gledalce da je tokom ova dva meseca, a krenulo sve još januara, pokretni digitalni mamograf bio u našem zdravstvenom centru u Vranju. I to je dobra stvar. Jedna od priča takođe o ovom informatoru jeste i konferencija za novinare upravo povodom bivstvovanja pokretnog digitalnog mamografa u dvorištu zdravstvenog centra. Profesor dr. Petar Bošnjaković je bio kod nas i objasnio zapravo u čemu je značaj što je ovaj aparat sa jako važnim i preciznim karakteristikama bio kod nas, pregledano je preko 4500 žena, i to je dobro kada govorimo o raku i kada govorimo o prevenciji i borbi protiv raka. Takođe, pored ovih članaka koji upravo na jedan vrlo direktan način pričaju kako se treba ponašati, koji su zdravi stilovi života, u samom informatoru nalaze se brojni članci koji podržavaju ovu temu. Na prvom mestu reći ćemo to da smo podržali nacionalnu kampanju Srbija protiv raka, potom imamo tekst o sportskoj medicini i o našem dispanzeru koji vodi brigu o sportskoj medicini i o tome na koji način treba zdravo živeti, naravno propagira zdrave stilove života, tako da i kroz niz drugih članaka jeste obeležen i mart, nacionalni mesec borbe protiv raka, i ono što je najznačajnije u svemu ovome, a to je da su građani shvatili i prepoznali značaj prevencije kada je u pitanju bolest kao što su maligniteti, kao što je rak. I takođe jedan od članaka i više članaka povezanih na ovu temu jeste i rad konzilijuma. On je krenuo u mesecu martu, zaživeo je, to jako znači onkološkim bolesnicima. Čitav taj konzilijarni pregled se odvija u dnevnoj onkološkoj bolnici, o kojoj smo takođe govorili i kroz prethodne informatore, i uopšte stalno govorimo koliko je to značajno i koliko zapravo pomaže svim onkološkim bolesnicima. A ono što je recimo možda karakteristično, a takođe se iz broja u broj prati kada govorimo o informatoru, jeste napredovanje samog zdravstvenog centra u ovom informatoru. Govorimo o službi za kliničku biohemijsku diagnostiku, ona je dobila 4 nova aparata. Takođe ja mogu da se pohvalim da mi i nadalje ima tu dosta članaka vezanih i za hiruške instrumente, za nabavljanje novih aparata, i mi, zdravstveni centar zapravo, i mi kao urednička ekipa i redakcijski odbor ovog informatora ćemo i te kako pridavati pažnju svim ovim događajima. Naravno, svi novinari se pozivaju, budu organizovane konferencije za medije, one se kasnije nađu u samom informatoru, ali je jako važno, i ja već u ovom nekom narednom periodu mogu da najavim, bit će niz novih konferencija za medije upravo na ovu temu nabavljanja novih aparata, zanavljanja opreme, obnavljanja nekih ambulanti, neke se otvaraju po prvi put. Dakle, ima dosta novina vezano za rad zdravstvenog centra Vranje, i naravno ona će biti tema nekog novog informatora. Da podsjetimo naše gledoce da i dalje negujete taj trend da štampate na biorazgradivom materijalu za štampanje, taj papir je specifičan, mislim da i ovaj dvobroj takav, je tako? Jeste, upravo tako, to se vidi na prvi pogled. U pitanju je reciklaža papira, dakle ne sečemo novo drveće, ne uništavamo životnu sredinu, naprotiv, vodimo računa o zaštiti životne sredine, i ovo je dobar način i primer za druge da se slično ponašaju. Ja moram da kažem da je ovo jedinstveni časopis ovog tipa u našoj zemlji. Verujem, ukoliko se neko nije umeđu vremenu pojavio, da nešto slično radi, da se jedan informator, jedan časopis štampa na recikliranom biorazgradivom materijalu, i to je jako dobro. Ja verujem da se ovaj časopis neće ni uništavati, jer on je upravo namenjen da kruži i da stoji. S tim u vezi, kada smo govorili ranije o distribuciji, mi smo pomenuli sve gde distribuiramo ovaj časopis, ja to ne bih ponovo ponavljala i ne bih pričala o tome, ali moram da kažem da je Istorijski arhiv prepoznao
vrednost ovog časopisa i s obzirom da je to jedno od javnih preduzeća, odnosno ustanova koje mi šaljemo ovaj časopis, oni već to sve uredno arhiviraju, tako da će u nekim analima biti i ostati kao zapisano da se Informator ne samo radio na ovom biorazgradivom materijalu i sa recikliranim papirom, već i sve ono što je sadržano u samom Informatoru, a to je značajno naravno za generacije koje nam dolaze. Pored ovoga, tu je podrška naravno u elektronskoj formi, to je sajt zdravstvenog centra, tako da sve ono što postoji u Informatoru jeste podržano i elektronskom formom, a takođe ja ću reći i to da mi u saradnji sa zdravstvenim centrima i sa nekim od opštih bolnica u zemlji razmenjujemo informatore, dakle informator nije nešto što postoji samo u zdravstvenom centru u Vranju, tu su Studenica, tu je Zrenjanin, Novi Pazar, ja ću verovatno zaboraviti neku od bolnice zdravstvenog centra sa kojim sarađujemo na ovaj način i imamo dobru saradnju i upravo smo pohvaljeni u smislu toga što koristimo ovaj papir i što zaista izgledamo drugačije. Ja verujem da će se ta saradnja nastaviti i ne samo ta saradnja, da će jednostavno zdravstvene ustanove uvideti značaj medijske propagande i propagande rada zapravo zdravstvenog centra kao takvu, pa će na sličan način i informisati svoje građane, a mi se naravno trudimo da naši građani i tekako budu dobro informisani i da im to ostane u sećanju. Da, i na taj način se upućuju na mnoge stvari koje nisu znali ranije građani grada i uopšte regiona, što ovaj časopis normalno pomno prati. Upravo tako, ako pažljivo pogledate časopis, vi ćete naići na članke, recimo na poslednjoj strani je upravo članak vezan za novu listu lekova o trošku zdravstvenog osiguranja. Ovaj informator informiše o onome o zbivanjima u zdravstvenom centru, govori o važnim temama koje su vezane za kalendar zdravlja, informiše o svim novinama koje se tiču zdravstvenog osiguranja, tako da se već u nekom od narednih naći će se recimo vest koja bi trebalo da zaživi od 1. maja, a to je da će biti izmenjeni apotekarski recepti, pa će biti skraćeno čekanje kako u samim ordinacijama gde pacijentu treba da se prepiše lek, tako i u apoteci gde pacijent preuzima lek. Dakle, sve ove neke informacije koje su jako važne za građane, koje oni možda negde u nekim drugim informativnim emisijama ili medijima propuste, oni će zasigurno naći u našem informatoru i moći će da računaju na te zdravstvene usluge koje mi ovde objašnjavamo, približavamo i jednostavno pratimo šta se sve dešava u zemlji. Znači, reći u časopis u službi građana. Upravo tako, i u službi građana i u službi pre svega zdravlja.